I pozdrav YouTuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip. Da, danas je tu sa nama Krsko kao i prošli put. A šta danas igramo, Krsko, ajde objasni ljudima. Danas igramo ponovo Battle, kako se zove? Build Battle Troll, znači build bukvalno tako da, nemojte nas shvatiti za ozbiljno, ovo je sve sprdnja YouTuberi, tako da, ajde da krenimo. Krsko, šta? Alo, šta? Zaboravili smo ljudima da kažemo jednu jako bitnu stvar. Znaš koja je? To je da lajkujete ovaj klip, ha? Šta mislite, youtuber, da otkinemo ovom klipu? Sad će kažem, čuti. Znači, bukvalno hvala svima na podršci. A čuti, ja kažem. Ajde, bolan, čuti, ajde. Na ovom klipu, lajkujte klip. Ako klip ne budemo 1000 lajkova, ja ne znam šta će radim. Znači, ovo je spektakularno, šta radimo. A šta ti je, znači, bukvalno. E, i znate šta je najjače, što još nismo ban dobili. Ali mislim da ćemo dobiti posle ovog klipa i to sigurno. Okej, znači imamo ovdje da votamo, znači, ali nebitno, evo imamo Endermana, imamo još neki pun kurac stvari, međutim nije ni važno, danas mi pravimo krsko derec ljudima, znači fino, kulturno, razumiješ ono. Danas pravimo vaginu. Tako je, youtuberi, mislim, bukvalno jebi, znači, mislim, ali krsko će na kraju da sviti vodicu kao i inače, samo da ja uzmem ovdje stvar sa kojima ćemo mi ovo da gradimo, pa nemam pojma. Krsko, imaš ti kakvu ideju, brazer? Pa, imam nešto, donekle. Ajde. Jesse Impe, inače ne iste, sad čuti Impe isto tu, ali Šone! Šta je bila? Pa, mi nismo u timu istom. Jesmo, evo mene ispred tebe, majmune jedan. Onda meni je zabagovalo nešto. Alo, molim. Šta reče ti, imaš ti kakvu ideju, brazer, otkud ćemo blokova? Daj, crveni blok uzmi. Znači klej, od kleja ćemo praviti, znači sa crvenim. Znači mora na sredinu da budu. Crveni klej, okej, evo ovako od prilike. Evo, tu je sredina. Pusti, ne, ma šta radiš to obala? Uzmi ovako ćemo, s ovim bolje, a? Šta ti misliš? Znači ićemo ovako, okej, pa ćemo i s ove strane, aj ti jednu stranu, ja jednu. Znači pet visina, dva, četir, pet, pa idemo ovamo, pa idemo tu, eto je to. Znači bukvalno. Okej, to je to, jebo, stani malo. Nije, stani. Nije tako. Evo ovako, ovo je već mnogo bolje. E, a mogli bi malo veću, šta kažeš? Šta volam malo veću? Pa ovo malo, brate. Čujete, hoću Fred da pravim pičku veću. Nemoj, budal, ne, nemoj ozbiljno tka. Pa što volam sruši ovakvu umjetnost, jes normal. Sad je moram ponovno grad, nemoj veću. Nemoj ozbiljno ti kažem, nemoj veću. Češ volam ovakvu umjetnost ti rušiš, jes normalna. Idi tu sa strane i pravi ti veću, ako se pravi. Šta radiš, međede? Pa. E, pa tako ja. To, to, dva, četir, pet, ne. Jedan, dva, tri, četir. Pet, izvinite youtuber, znači bukvalno ne vidim od ovih cvika, joj Krsko šta ti radiš djeci, to je već mnogo bolja pizza, ne zamjerte vi nama ljudi, mi nismo normalni, vi ste to iznali, jel tako, ali da vidim ovako kako izgleda, stavi tu iza. Inače sad ću vam Šone pokazati crnu rupu iz koje smo svi došli. Okej, ovdje ćemo znači da stavimo ovo, mi smo već završili sa svojom umjetnošću, a u krskom razredu, koju bi ti ocjen dao? A, bježi balans konce da slikam za thumbnaila, bježi tu iza, tu je tako najbolji, krsku, ajdi izađi, e sad se vrat bu razredu da slikam, tu, virajte nožice, bježi tamo. E, super. Okej, ljudi, znači imamo bukvalno 3 minute i bukvalno jebeno ne znam šta da radimo sad. Krsko... A, inače, tema je čokoladni bar. E, da, znači bukvalno, još jednom kažemo, znači, ovo je čisto troll, znači, sprdancija, tako, mislim, zajebancija, burazor, tako da ono mi... E, dajmo izvjerivati kod ovih majmuna šta radi. Ajde, prije imamo što ima. Vidi ovaj jedan, trudi se, jaj, budale je frajera, i kuće čerči čokoladi od ovih. Mislim, ne zamjerti ni nama, razumiješ, ali jebi ga. Sad moramo set vodicu, damo naslov. Osvijeti vodicu i burazeru, znači, okolo, znaš, promijeni ovaj klij, stavi crveni klij. U stvari, ako stojiš crveni, ispašće kod da je dobila menstruaciju, ne, već je nebitno. Mislim, ono, šta da vam kažeš, šta radiš tu? Šta si ona? Pa, moram ime da znam. Svijeta vagina. Bože, ti sačuvaj, sad bi se prekrstio, ali... Šta se u... Svijeta vagina. Nisam ja to stavio, tu si ti stavio konj. Ja stavio, jel, pa sad sam snimio to. Pa sad si isekao. Svijeta vagina. Pa sad si isekao. E, sad ću ja napisat, svijeta, ali trebao s dole. Svijeta vagina.
okej. Okay. O bože, šta ti pišiš? O jebem te u usta, pa malo prije si gore pisao, ne, ne sertu. Šta radiš, bro? Jel valja ovako ova dole? Ma grmi, pa to je to, joj, menstruacija, koji je ovo, šta ti? To si mi sve tu vodicu klonio. Vidi, pa, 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 brzo, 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 nemoj preširoko, evo, ovako ćemo ih. Joj, sruši vlog, brzo, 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 brzo osvijeti, brzo. E, to je to, ovo je već mnogo bolje. Inače, ako nema šta da radite, dole u opisu našli Instagram i tako da nas slobodno zapratite, lajkujte, par slika. Tako je, YouTuber, i subscribeujte se na Krtskov kanal također i na moj, pošto primijetio sam da mnogo vas, a stvarno mnogo, bukvalno gledao sam po analistici i po pregledima, većina vas nije subscribeovana, bez zajebancije, jel znaš za to u Krtsko? Odiješ na onu analistiku i od prilike izračunaš koliko posto ljudi se nije subscribeovalo. A znam, znam. Koji gledaju tvoje klipove, e, a nije subscribe. Znači, bukvalno lupite subscribe i evo sad kreće ocjenjivanje po razredu, tako da će biti mnogo ludo. Evo vidi ovaj jedan, potrudio je se stvarno, znači super pup, znači super bez zezanje. Ovaj, kogod se potrudi, mi njemu damo super pup, ako me god ne valja legendary, pošto je ovo troll, čuti, znači pošto je ovo troll, a da nije troll, znači mi bi ocjenjivali pravilno, jel? I kako treba, tako da po našim jel nekim mišljenjima su ovom gledaš ovom da voli ići. I ovo legendary, legendary, ja sam mu legendary dao. Ok, ovaj lik je stvarno potrudio, tako da ovom ćemo pup. Mislim ono, da krenu i napravi čokoladicu neku, nija, šta je ovo? Aj, ovi šone. U ovom super pup ne gine, svaka čast u razoru, ali super pup ti ne gine. Krško, daj, kako... Uuuu, ovaj krenu, a napravi ko mi nešto u prošlom legendary, klipu. Legendary, molim te. I, ali trebao je malo bolje, znači, da, evo, joj, nisam baš trebao ja legendary, legendary, da trebao sam mu dati epic, mislim, ono, da je napravio onakav kao što smo mi u prošlom klipu. Vidi ovo, materi, vidi ovo, šta je ovo, super pup si neko, u kolačici neko. A, gledaj što mala čokoladica, šta je? Ništa, ovo super puba, pustio, ovo, ovo, da, ako je, ovo, ako je čokoladica, ja sam, znači, ne znam. Šta, šta misliš, Burazeru, da li ono tebi liči na čokoladicu, vidi ovo, faci nešto. Vidi ovo, faci, ma, zarumenio se od čokoladice, šta ti je majmune jedan? A nikad pre nije jeo, prvi put, šta je pa ovo, portali neki. Kakve ti ocjene daješ, gde malo ti priča, baš kakve super ocjene? Pup, super pup, super ovo, pup, ovo sve, jedino što najbolje, e, ovaj se potrudio i super pup. Ovo super pup, znači svakom za trud ide super pup, tako da ja, jebi ga Burazer, jebi ga, ja mislim da ćemo mi vina, šta vi mislite? Stopirajte klip i pišite dol, šta znači ovo, vi vinate sigurno. E, ovog šamana, šta je ovo hljebat? Ja jel sam lud, jedi pre čokoladu. Evo ga. Napiješ tu epic, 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 gledaj ono upitnik. Ej, pa nemoj sre da, da je nis prepoznao, znači. Vidi ovog, ouu, ovaj pokid, ovo je onaj lik što je bio tu pored nas. Znaš onaj što smo ga špionirali? Jesu, znam, vidio sam. Koji smo? 13. Jevo te mrvak, a koji smo bili? Bili smo drugi. A, jaj, malo, znači sad ću vam pustiti tu replay da vidite da smo bili drugi. Znači imam još taj snimak, znači bukvalno ću vam pustiti sad. I tako da, jebi ga, ali ne. I nešto meni nije jasno, slušaj. Meni nije jasno kako može tako biti razlika. Bili smo drugi malo pre, sad smo 13. Ono, skoro posljednji. Nemam pojma, tako da, nismo bili posljednji, jel? Jel nismo bili posljednji? Ne znam koliko je bilo timova, mislim da smo veze, bili posljednji. Nije ni važno. Okej, YouTuber, to bi to sve što se tiče ovog klipa, ukoliko ste uživali, obavezno ostavite like, shareujte klip i ne zaboravite da se subscribeujete na moj i na Krtskov kanal i zapratite nas na Instagramu. Pozdrav od, mislim, ne valja čuj pozdrav od, aj Krtsko ti odjavio, aj moj klip ne da s men stvarno, mislim šta da ti kaču po razre. To bi bilo to, nadam se da ste uživali ovom pravljenju ovih. Vagini, svijete vagini. Nadam se, ostavite like. Share i subscribe, komentarčite na što ako imate da kažete, do sljedećeg puta. Goodbye.